Yes. Thank you, Alan. Anton Kerek je pozdrav iz Beča, pozdrav za našeg drugara Antona. Evo, ljudi već gledaju, dakle, evo, 21 sat i 10, 12 minuta, bar kod nas ovdje po južnobanatskom vremenu, pravo vreme, pravi trenutak, snega još nema, da li će ga biti večeras, vidjet ćemo. Evo, pozdrav za našu Ljilju Badriću u Čikagu. Što da vam kažem, kao što vidite u prvom planu naš i vaš večerašnji gost Emil Sfera. Sfera, da. Emil Sfera, ne. O, Nebojša, pa gdje ste, Nebojša negdje na skijanju, ko zna gdje, u švajcarskim Alpima. Pa ćemo malo da pričamo o čemu, pa o slikarstvu, čim je naš gost večeras ovdje. Emile, šta ti kažem, dobro večer, dobar dan ili dobro jutro za sve one koji nas gledaju u ovom trenutku. Medo, prebacit ćeš, molim te, ovako, kod Dade, Emila, tebe i... Emile, upravo si došao sa časa. O čemu se to radi? Ideš u neku školu? Uvijek u školi. Uvijek u školi. Radim sa decom i tako. Mm. Plasiram umetnost deci i ono, pokušavam da našu mladost zarazim umetnošću koliko mogu, a mislim da to negde se reflektuje i negde će to kod njih da izazove neke lepe emocije. Sve ono što je lepo, što umetnost nosi sa sobom, a umetnost je nekako taj maternji jezik čovečanstva. I mislim da mladim naraštajima i deci naročito prija jezik umetnosti, crtanje, slikanje, i ne samo mladima, nego i svima. To vidim, osjećam. A čekaj, te pitam nešto, ta škola, gde se nalazi? Radim u ateljevu, radim u ateljevu, u svom ateljevu, tu boravim čitav dan. Kada nemam učenike, onda slikam, onda radim, crtam, slikam, bavim se sobom, svojom samoćom i svojim mislima i svojim radom, a kada imam talentovanu decu, onda radim sa njima. Isto to, taj svoj talent i svoju energiju dajem njima i oni vole to. Nisam još sreo nikoga da nije bio zadovoljen time, to jednostavno nemam bivše učenike, nekako svi su mi nekako uvek vraćaju se, uvek se iznova dolaze, uvek novi razgovori, uvek nove teme, uvek novi crteži, nove slike, nove boje i sve nekako kao umetnosti i sa ljudima i sa decom, kao umetnosti. Nemaš dva ista crteža u životu. Svaki crtež, svaka vinjeta, svaka boja, svaka slika je nova. Možeš da radiš čitav život i uvijek nešto novo, kao i svaki novi dan, kao i dan što je svaki drugačiji. Tako i rad sa decom je plemeniti, divan i lepi, i ja izuzetno volim to. Volim da plasiram deci umetnost. E, gdje pominjamo školu, tvoju školu crtanja? Evo sada, ajde da se vratimo x godinu nazad. Otkud i kako kičica u tvojim rukama? Davno, puno godina unazad. Moj otac se družio sa, ja sam prvi razred osnovne škole, Božom Jovovićem. A Božo Jovovića lepo je da pominjamo u ovo doba kada je velika izložba u muzeju grupe Pančeo 5. Odlazio sam sa ocem kao klinac kod Bože Jovovića i tamo sam boravio u ateljevu. I nevjerovatno koliko je delovao
umetnički atelje, taj vajarski atelje na mene tada, kao klinca 7 godina, 7-8 godina. Naravno, odrasli pričaju neke priče, a ja se dosađujem i gledam skulpture. Bio sam prisutan kada se radila ona skulptura koja je sada u parku. Čekaj, molim te, bio sam prisutan kada molim te, se jako sam... važan moment u toj priči, da su tvoj tata, naš drugar i profesor Božidar Jović bili kolege u školi. Đura Jakšić, škola da. Nekadašnja da. Jeste Đura Jakšić. I prijao mi je taj boravak u ateljevu. I onda sam shvatio sam kasnije zapravo koliko je važno da dete u tom nekom uzrastu boravi u ateljevu i da boravi sa umetnošću, da se druži sa umetnošću. Tako da, evo, ja koliko dugo radim, bavim se ovim poslom, 3 decenije, ne prođe dan, a da deca ne borave u mom ateljevu i shvatam koliko je to važno, važno zato što umetnost nekako deluje na decu. Umetnost deluje na decu ne svesno, više podsvesno, jer oni počinju da poprimaju tu neku umetničku blagodat, da tako kažem. Pazi, evo, Ljilja Badić kaže, bila je član gerontološke sekcije koja vodio Pezelj, a kaže, sad ti vodiš jeste, ovaj. Tako je, to su moja deca, isto najstarija grupa. Pri klubu za odrasla lica vodim sekciju umetnika, ljudi koji su afirmisali već svoje karijere, svoje živote, onako dostigli neke svoje lepe maksimume u životu i bave se slikarstvom. Ljudi koji se bave slikarstvom iz ljubavi, to radimo četvrtkom, ja radim sa njima, približavam im umetnost, približavam im neka svoja iskustva, svoje znanja, radim sa njima neke poduke, pouke, imamo svoje umetničke kolonije, sastajemo se jednom nedeljno i u lepim umetničkim razgovorima eto dostižemo neke lepe dobre rezultate. Bitno je da ti ljudi se druže sa umetnošću, da diskutujemo, da pričamo, da slikamo, crtamo nešto i postoji jedna jako lepa atmosfera i to je jedna divna grupa, 15-ak ljudi koji se bave umetnošću. Evo da se vratimo u atelje kod profesora Jovića. Da. Da krv nije voda, dokaz je njegova ćerka koja se bavila i bavi se, ona je završila muzičku akademiju. Svira, da. Klavir, da, jeste, tako je. I ona je odrasla u jednom tako pozitivnom okruženju. U jednom divnom okruženju, jeste. Sjajno, i divno mi je bilo da u svojoj mladosti boravim toliko puta u tom ateljevu gde sam bio prisutan, sam gledao, znate, kao dete ti gledaš kako se radi skulptura, jedna koju danas svi gledamo u gradskom parku. Imaš jedan specijalni pozdrav od Rajke Tošković, pozdrav za školsko drugarica. Hvala, pozdravljam i ja, također. Vigić, naš drugar. Dakle, jedno takvo pozitivno okruženje u kome si odrastao, nije slučajno što se našla kičica u tvojim rukama. Ja više volim da kažem, ne znam čime bi se šta bi drugo znao da radim osim toga. Od početka svojih znao sam da ću se time baviti, volio sam to, privlačilo me to, to je nekada bilo, nije to sada bilo tako dostupno i jednostavno. To se kroz enciklopedije, kroz neke tako knjige umetnosti koje su bile retkost tada, grabio sam i crtao te neke detalje, nešto iz novina, nešto iz retkih časopisa, kopirao sam i onda sam se osmelio da odem u školu crtanja Doma omladine kod Čede Kesića, radio sam sa Milicom Grbić, radio sam sa umetničkom grupom okupljenom oko Stojana Trumića, takođe jednog od naših divnih
bardova umetnosti grada Pančeva, koji takođe izlaže sada u muzeju sa grupom Pančeva 5. Boravio sam u tom ateljeu Trumićevom na Sodari. Čekaj samo, molim te, gde pominješ Trumiće, se sećaš i Jelene njegove? Kako da ne, kako da ne, odlazili smo kod Jelene Trumić, on je već tada bio pokojni, to je bilo 84. godina kada smo se sredom okupljali u ateljeu Stojana Trumića, slikali smo mrtvu prirodu, nas desetak, i uživali smo uz neku lepu, neki džez, neku muziku koju nam je Jelena puštala, kuvala nam je čaj, a mi smo slikali neko cveće, neke lepe stvari. Inače, ona je to bila bili glumica, početci, ona je bila divna glumica, pantomimičar, i ovaj, i sjajan sagovornik, imali smo lepe diskusije o umetnosti, tako da je sve to bilo predivno. Imali smo i prve izložbe tada, te 84. godine. To je bila umetnička grupa slikara okupljenih oko Stojana Trumića. E, vrlo lepo. Žao mi što nisam bio i ranije, to je postao jedan divan period kada su oni radili sa Trumićem, kada su zajedno odlazili u pejzaž i to. Zahvaljujući Milici Grbić, koja je bila sjajna, koja me odvela u taj atelje, njoj sam eto zahvalan za to. Tako da posle toga... Trumićev? Kod Trumića u atelje. To je preko puta Dinama. Ne, Trumićev atelje je bio... A kuća mu je preko puta Dinama. Kuća mu je preko, iza Dinama, da, iza Dinama. Da. A tada je Trumićev atelje bio u Savskoj ulici broj, ne znam koja je, broj 1, to je ona visoka zgrada u Savskoj ulici na 11. spratu. To su bila divna vremena. A posle toga mi je Nada Onjin-Žužić predavala likovno i ona je primetila moje interesovanje za umetnost i onda me uputila kod Čede Kesića da odlazim u Dom omladine, i ovaj, to je za mene bila jedna revolucija u mom životu kad sam otišao tamo, kad sam počeo da radim, tako da nisam iz Doma omladine izbijao do negde tamo 89. Moramo, 90. Moramo ovo da prokomentarišemo. Naime, Nina Saboljev kaže, druži se sa njenim tatom, ona je bila mala. Malim? Nina Saboljev kaže, druži se sa njenim tatom. Pozdrav za gospodina, da. Pa ne mogu sad da se setim osobe, ne znam, Saboljev ko je, da. Ne znam, ne mogu da... Da. Evo, Sava Petrović, moj školski drug. Sava. Pozdrav za Savu. Moramo da prokomentarišemo tako s vremena na vreme. Zadovoljstvo se zadovoljstvo. Dakle, to je ovako, generacijski, Stojan Trumić, Nada Onjina, koja je njegova učenica. Jeste, da. I onda ti učenik Nadina. Jeste, tako je. S kolena na koleno. Jeste. Jako lepo. A Stojan, evo baš... kad pominjemo Stojana, moramo da pominjemo i Kseniju, čika i oca. Da, jasno. Da. Trenutno je jedna divna izložba grupe Pančeva 5, to je sreća je što se desila ta izložba, i prokomentarisao sam i na sajtu, odnosno na objavi muzeja, muzej i Zavod za zaštitu spomenika kulture su se setili jedne prave stvari da naprave jednu takvu divnu izložbu. Izložbu koja govori o tome da smo kulturan grad, da smo grad koji je imao sjajne umetnike, to je njih petoro, oni su obeležili, Ksenija Ilijević je bila prvi posleratni, da tako kažemo, sad se to kaže, većnik za kulturu, gradski ministar za kulturu, Ksenija Ilijević, zatim Stojan Trumić, koji je bio osnivač prve, zajedno sa Milanom Konjovićem, još 52. u Adi, osnovao je prvu likovnu koloniju. To je revolucionarna stvar i zaista Stojan Trumić je uz Konjovića bio, to su bili bardovi vojvođanskog slikarstva, iako je Konjović kasnije postao mnogo poznatiji od Trumića, postao to Trumićev nije bio stil njegov. Zatim Božidar Jovović, Dobrivoje Vojinović, Joca Vitomirov, to su bili sjajni umetnici. I sad počeo sam o toj izložbi. Odlično je da se napravila ta izložba, da se obeleži taj jedan period u našem gradu. I uvek je dobro, to nas nekako definiše kao kulturnu sredinu, kada se setimo i kada imamo sjajno sećanje na neke umetnike koji su bili, koji nisu više tu, a da pogotovo mladi ljudi koji se ne sećaju tog perioda, da vide da smo imali sjajne umetnike. A da ne govorimo onog perioda pre rata.
Evo samo jedna ispravka, ovaj, Nina kaže, pa to je od Nikole Poljaka. Ja, da, pozdravljam, da. Ni, Bata Niđa. Pozdravljam, drago mi je. Bata Niđa, to je, evo. Pozdravljam, ma, drago mi je, da. Greška, ali... Pozdravljam, da, drago mi je, da. Bata Niđa, da, moj. Naravno, naravno. Tamburaša. Da. Tako da, ta, kako da. Da, bio je Bata Niđa. Pozdravljam, divno, drago mi je. I tako, ovaj, moramo da pomenemo tu generaciju koju si zatekao, da, od koje si na neki način primio iz, ono što bi se reklo, iz prve ruke, i škola Čede Kesića. Kako veliki da, uticaj. Kako da ne, veliki uticaj, jeste, jeste. Tu se nekako formirala čitava sadašnja neka umetnička scena, da ne nabrajam, toliko nas je tu radilo, tu smo malte ne živeli u tom domu omladine, u toj školi crtanja, crtali, kopirali, radili, mislim, tu smo se i hranili, živeli u tom domu omladine i sve nekako imalo. Pa mogu ti reći da divan, sam divan, divnu atmosferu. Jedno, dva, tri puta bio model tamo. Ne, kaže, Čeda, če da budiš model, mislim. Zašto da ne? Mogu, sjajno, zašto da ne? Uvijek treba, uvijek modeli, uvijek da, fali. Da, naravno, da, da, da. I provedim jedno lepo, da, prijatno popodne. Sjajno, gore na spratu. Na spratu, gore. Da. Trudili smo se da crtamo što više, bili smo oduševljeni. Ja sam bio zaljubljen u klasično slikarstvo, u linije, boje, senke. To, prosto nije mogao da prođe dan, da legnem u kreveta, da ne nacrtam nekoliko crteža. To je bilo obsesija, prosto. To je, drogiraš se crtanjem, to je bilo tako. Evo, pozdrav ode Gage za obožam Emila i njegovu i njegove slike, kaže Gaga Zarija. I to ti je bila jedna osnova da bi školovanje nastavio u Beogradu na Fakultetu likovnih umetnosti. A pre toga? Pre toga sam bio na zapravo šta, kako se to desilo kod mene, pošto sam izuzetno mnogo radio i imao sam puno crteža i koji su bili, da tako kažem, uspešni, Čeda Kesić mi je predložio da pre srednje škole odem da konkurišem na Fakultet likovnih umetnosti, što je meni onako sama činjenica da idem što pre na akademiju sa 16 godina, meni su izrasla krila, da tako kažem, meni to, oduševio sam se tom idejom, iako sam morao da polažem diferencijalni ispit za fakultet, to je ono malo komplikovaniji sistem da uđeš na fakultet sa 16 godina nego redovno sa 18. Međutim, ja sam sve to pročitao, to je bila književnost, istorija, sve ono što se radi u srednjoj školi i položim ja taj diferencijalni ispit na akademiji. Međutim, bio sam negde od 27. koliko su primali, bio sam 32. nekih 5 mesta ispod. I tako da sam upisao, nisam upisao akademiju tada sa 16 godina, što se kasnije pokazalo je dobro, nego sam upisao dizajnersku školu u Beogradu, školu za, tako tada se zvala škola za industrijsko oblikovanje, sada je dizajnerska škola, grafički odsek u Beogradu, na Dedinju, i jako sam zadovoljan tom školom, puno sam zanata naučio i puno sjajnih prijatelja stekao i dan danas u toj školi, u tom razredu. To je bila prava umetnička škola i napravio sam i jedno čudo tada u tom smislu što sam izlagao, ja sam pomenuo profesorima već to i trećoj godini da bi volio napravim samostalnu izložbu, što je bilo pravo čudo u školi, kako sad jedan učenik tu, sad to je bila tamo negde 86. godina, kako sad jedan učenik da napravi samostalnu izložbu, tako da sam napravio prvi put kao učenik, napravio sam samostalnu izložbu u toj školi i to sam ponovio i u četvrtoj godini srednje škole i onda posle toga odlazim na Fakultet likovnih umetnosti i to je, ajde kažemo, jedan divan period za mene bio. A jesi ponovo polagao? Jeste, da, položio sam kasnije glatko, da, na Fakultetu likovnih umetnosti, jer sam sve vreme radio i u dizajnerskoj školi, radio sam i u Domu omladine u školi crtanja, tako da, da sam to, da, tako kažem, usavršio taj crtački i slikarski zanat i onda sam otišao na akademiju gde sam onako
bio posvećen maksimalno tome. Sačekao nas je dekan Momčilo Antonović je, moram i to da kažem, nažalost preminuo juče. On nam je u svojoj kancelariji, pošto to je na Fakultetu likovnih umetnosti, to je kad se cijela prva godina sastane, onda dođemo u kancelariju kod dekana, bilo nas je svega 27-oro, i onda nam je rekao da smo ušli u jedan zanat, u jedan posao gde moramo biti, tako reći, monaški posvećeni tom poslu. I to sam zapamtio, to monaška posvećenost, tako da svakog dana se sećam tih reči pokojnog mome Antonovića i evo, ovo je prilika da ga se setimo još jednom. Jel, gde kažeš ta monaška posvećenost, ta zaljubljenost, vidim kod tebe u tvojim radijima, radijima Hilandara, da. Sveta Gora, a? Pa da, ima i toga, ja sam, zapravo, šta, meni je nekako, više u smislu posvećenosti to, u smislu ljubavi prema umetnosti. Ljubavi prema umetnosti, to je ono što je naj, nekako, što me drži. Prvo što sam uradio u toj dizajnerskoj školi, crtali smo mrtvu prirodu i onako, ono obično, krčag, šoljice neke, nešto tamo, ne znam, neke jabuke i svi su to crtali. Kišni dan je bio, pljusak grozan, svi smo došli sa kišobranima. I svi su u dnu, sa druge strane učionici, postavili svoje kišobrane onako otvorene da se cede. I ti, cedilo se jedno 15-ak kišobrana prelepih onako različitim bojama. I ja sam se okrenuo kontra, nisam crtao tu mrtvu prirodu, nego sam slikao, počeo da slikam te kišobrane koji su bili fantastični. I ovaj profesor je primetio da šta je sad ovaj okrenuo se leđima, čemu se radi. Međutim, ja sam naslikao tu jednu divnu sliku sa tim divnim kišobranima koji su se prosto presijavali i ta slika je dobila prvu nagradu i evo i dan danas visi u toj dizajnerskoj školi, eto, kao jedna posebnost, nešto što, eto, nije baš jedna obična mrtva priroda. Tako da sam, eto, to mi je ostalo, evo i dan danas crtam kišobrane. I ne samo kišobrane, nego kasnije i neke moje motive kojima sam vezan. Znači, dizajnerska škola, to je jedan stepen, prvi stepen je Čede Kesića i škola, drugi stepen dizajnerska i onda akademija. Akademija, da, jeste. Dizajnerska je sjajna škola gde se zanat uči, bukvalno zanat, odlično se uči dizajnerski zanat i tada nije bilo kompjutera, nego smo mnogi stvari morali da radimo peške, da tako kažem, sve smo radili putem valjka, slikarske četkice i farbali, slikali, i što je odlična stvar. Mislim, danas ljudi rade to sve na kompjuteru, a mi smo sve radili ručno, farbali, bojili, lepili letrasete i radili smo sve, slikali smo reklame četkicom. To sad više niko ne radi. Evo, ovaj jedan divan komentar, ali to ćemo malo kasnije da o tome pričamo. Kaže, pozdrav Džeki, njegovom gostu se veri, dobrom slikaru i plemenitom donatoru. O tom ćemo malo kasnije. Pazi, Buca živi u Teksasu. A, divno. Pozdrav. I seti se takvih tvojih delatnosti. No, o tom potom. Na akademiji to je posebna, a? Da. Poseban doživljaj. Jeste, naravno, poseban doživljaj. Nešto što je obeležilo, što ti naravno obeleži život i kasnije, mi smo bili generacija, doduše posebna generacija. Koja tu sa Đurićem ove generacije. Jeste. I Uroš Đurić i Stevan Markuš. Kako da ne. Da, Markuš. Oni su bili nešto stariji, da. Ali smo, bili smo u istoj klasi. Da, profesorski kadar, Da, meni je bila Marija Dragojlović, to je bio Mom Antonović, Anđelka Bojević, to je bilo Slavolju Čvorović, tako, to su bili sjajni slikari koji su nam prenosili svoje iskustva i zaista je bilo lepo, lep je period taj studiranja, zaista uvek.
A čekaj, moram da te pitam, u tom periodu studiranja ovako si posećivao, je li bilo nekih izložbi u Beogradu koje su na tebe ostavili poseban utisak? Nažalost, to je bilo jedno teško vreme. Vreme protesta, vreme rata, to je bilo vreme kada 90. 91. do 94. i studirali smo u najgore vreme. Vreme kada nije bilo jednostavno čak ni doći do Beograda, a ne posjećivati neke značajne izložbe. Tako da svako to zna koje su to vremena bila i jednostavno kasnije tek su naišla neka bolja vremena kada smo mogli i da putujemo i da radimo i da pravimo izložbe. Moj neki otklon od sve te teške i turobne stvarnosti nije bio u podržavanju one teške situacije koja nas je zadesila, nego ja sam počeo da radim neke urbane ikone savremenog života 20. veka, to su bili automobili kojima sam pokušao da udahnem život, automobili koji su obeležili 20. vek. I nekako više sam se posvetio tom nekom pop artu, nekoj umetnosti koja, odnosno ikonama 20. veka, kao što su automobili, kasnije to su bili kišobrani, neke slike koje su bile drugačije u modernih, drugačijih shvatanja od onoga što smo imali do tada u tradiciji. Čekaj da te pitan gde kažeš automobilim. Onaj spačak koji se pronašli kroz svoju priču, jer to je automobil, ovi Žuletovi Nadin. Upravo tako, to je Žuletovi Nadin. Da. Pa moramo da pitam mislim ja sve. To su automobili koji imaju dušu, to su automobili koji su obeležili 20. vek. Činjenica je da 20. vek obeležio automobil, automobil koji je svuda oko nas. I kojim je jedna generacija Živela sa njim i u njemu i oko njega, i prosto ne možemo u umetnosti da se ne dotaknemo automobila, spačeka i bube. I buba i spaček su obeležili. Simbol jedne generacije. Simbol generacije, i ta generacija je morala da ima taj simbol, i volim da se bavim tim kroz crteže. Sjajno. Pazi, ja ne zaboravim, pamtim vrlo dobro. Par puta sam se vozio sa Žuletom divno. U tom spačeku, spačeku. Divno. Nisam išao do Pariza sa njima. Ali dobro, kroz Peščaru je lepo ići, preko Dina i to. Tu po gradu, dok je Žule bio kafanski čovjek. Naravno. A sad, ima jedan divan spaček i u dvorištu kod Vlade Mitrovića. Vlada Mitrović je spačekom išao do Pariza, i to je sve duša. Čekaj, kad smo već u dvorištu, kako je i ko je došao na ideju da se oslika dvorište onako lepo? I sa sve biciklom Vlasnik dvorišta, Vlada Mitrović, je došao na ideju da se... To je bila jedna stara zgrada nekadašnjeg trudbenika, bila je ofarbana, ne znam ko se seća, tamno, bordo boja neka bila, i Vlada je došao na ideju da se uradi jedan mural, da se cela ta zgrada nekako oslika. I onda smo zajedno u mom ateljevu, Vlada je crtao neke kućice, nešto, neke prozore, nešto kako bi moglo da se taj prostor osmisli, šta da se tu nacrta, naslika, i onda... Imao sam i ja tu neke ideje, to je malo zagulicalo ideja, tako da se nešto napravi. Volim, radim murale, i od uvek radim murale, počevši od akademije, od srednje škole, radio sam zidove u Beogradskom zoološkom vrtu, i volim taj doživljaj oslikavanja velikih površina. To mi je uvek bilo izazovno i zanimljivo. I tako, sednem ja... Kao neka tvoja stalna postavka. Da, baš tako, stalna postavka. I tako sedao sam u automobilu i gledam tu dugačku, krajnje neinspirativnu, onako bordo zgradu trudbenika, i uzmem jedan onako dugačak papir i u kolima crtam te neke moje motive. Pokušavao sam da iskoristim te neke prozore koji su već tu, onda sam
tamo gde nema prozora, dodao još neki novi prozor. Ubacio sam bicikl, ubacio sam neke guske, ubacio sam neke kredence, nešto što je zanimljivo, što je obeležilo naše prostore, to su kontrabasi, muzički instrumenti, tamburaški, tu je jedna garaža sa starim spačekom i sve tako neke detalje koje ja volim, a koji su opet deo mog stvaralaštva. I odneo sam to, priložio sam to Vladi Mitroviću i on se oduševio time i onda smo tako krenuli. Uradio sam taj veliki mural i onda je taj mural postao čudo jedno u gradu, najveći mural u gradu, to je nekih 440 kvadrata mural i posle nekako postalo to toliko zanimljivo da je krenulo, to su krenule neke džez večeri pa su onda... 2, 3, 4, 5 stolova na polju, pa onda neke stage-evi gde se izvodila neka muzika, pa se pilo pivo i tako da. Tako da je to posle, urađen je letnji šank, pa zimski šank i tako je to sada postalo jedno kultno mesto, jedno divno mesto gde Beograđani dolaze masovno i ljudi jako vole to mesto, zove se Klub Dvorište. I nekako sam Bog ga je nekako stvorio tako lepim. Ja kažem, salaš, a u gradu? A salaš je u sred grada, to je čudo, to je nešto, to je čudo koje mi imamo u Pančevu. A slušaj, evo, Cica Rupte kaže, spaček u dvorištu nekad je bio naš. I kolektivno smo plakali kada smo ga prodali Vladi. Pozdravljam Cicu. Cica Ruptek. Pozdravljam Cicu, drago mi je. Divan detalj, evo sve se zna, bravo. Pozdravljam. Sve se zna, otkud spaček. Divan auto, jedan divan auto, predivan. Ali kao neki emblem. Baš tako, jeste. To je obelež jedne generacije, to je za svako poštovanje. I nema više tako lepih automobila kao što je to. Pa ti kažem... Renault 4 isto. Da. Ja volim ujutro kad krenem iz dvorišta, znaš, u taj spaček, pa da. Mislim... A i sa onim biciklima tamo uvijek imam problema, znaš, ne znam koji da izaberemo. Da, divno, da. E da, i to je, moram da ispričam i ovu anegdotu, dok sam radio taj mural, naslikao sam jedan bicikl i sad bicikl sa senkom, onako autentično sve izgledalo kao stari bicikl naslonjen na zid. I čovjek koji je čuvao to, taj objekat tu, dvorišta pasaža, video je neki bicikl naslonjen i pomisli čovjek, čeče, šta sad da radim, ko je zaboravio bicikl, šta da radim, da li će ga ukrasti neko, da li da ga sklonim, i ništa, ode on do Disa da pazari šta ima i onda kao, ako se, kad se vrati, ako ga zatekne, on će ga skloniti, ako ne, bože moj, i čovjek se vraća i ponovo stoji tu bicikl i onda, odlazi do njega da ga skloni negde tamo i onda shvata da je to bicikl koji je zapravo naslikan. Pa ne, mislim, istina živa, meni se desilo 2-3 puta koji je moj bicikl. Da, da, da. Tako da umetnost može da ima i tu duhovitu crtu, a ja sam pokušao da, jer ipak je to ugostiteljski objekat, da to ima i jednu duhovitost i nekog šarma, mašte, nečega što će da nekako oplemeni čitavu situaciju. I sada škola, neki novi klinci koji prvi put kičicu stavljaju u ruke, kreću, koliko ih to zanima u ovim, ono što se kaže, vremenima? Da, u ovim vremenima, bez obzira kakva su vremena, a znamo kakva su, dete je biće koje jako voli umetnost i uopšte kulturu, deca su prijamčiva i deci to treba. Deca imaju potrebu za umetnošću, za kvalitetnim izrazom. I deca idu ka tome. Znam, jer radim u predškolskoj ustanovi, radim sa decom u vrtićima svakog dana i znam koliko je deci to važno i koliko im je drago i koliko im prija. Prije im umetnost i to vidim svakog dana, sam ubeđen da im je to potrebno i da im je to prosto važno.
I na nama je koliko ćemo da im pružimo, odnosno na njihovim roditeljima, koliko će da im pruže prave sadržaje. E zato nije dobro plasirati im neke loše sadržaje, zato je važno deci da plasirati umetnost, kulturu, izražavanje, jer tako se oni razvijaju na pravi način i to im ostaje za ceo život. To je jako važno. E, evo gde pričamo o tom prosvetno-pedagoškom tvom radu. Imaš jedan veliki pozdrav od Marina Zlata, pozdrav za mog profesora likovnog Emila i naravno jedan veliki pozdrav za vas. Pozdrav. Znači, taj prosvetno-pedagoški rad odvio se u srednjim školama. Upravo tako, radio sam u umetničkoj školi u Beogradu, u Tehnoart školi, radio sam u hemijskoj školi, radio sam u poljoprivrednoj školi, radio sam u medicinskoj školi i od 99. radim u predškolskoj ustanovi Dečja radost, gde vodim divne likovne kolonije za decu, već 22 godine na Divčibarama, vodim Dečji kulturni centar, gde svakog ponedeljka predstavljamo, pravimo izložbe dečije, gde se trudim da decu naučim kako je lepo svoje crteže, svoje radove izložiti roditeljima, publici, kako je to važno, dajemo im jednu poruku da ono što oni crtaju, što rade, što stvaraju, da je to važno, da je to bitno, da to mi kao društvo cenimo i da im na taj način podržavamo taj njihov rad, izražavanje, a sa druge strane ih navikavam da postoje galerije, postoje neke lepe stvari, kada lepo crteži, slike izloženi, kako to lepo izgleda i kako to zanimljivo pogledati. Tako da tu kulturnu i galerijsku scenu u Pančevu moramo da negujemo i da čuvamo, zato što živimo u gradu koji ima izuzetno jaku kulturnu tradiciju, da ne govorim, počevši od Konstantina Danila, Uroša Predića, Paja Jovanovića, pa preko ove naše grupe Pančevo 5. Imamo sjajne umetnike i treba da ih cenimo. Evo, Bojan Forgo kaže pozdrav za Emila iz Hanovera. Pozdravljam ja. Čekaj, samo nešto te pitam. Malo pre bilo reči ovde u komentarima o donatorskoj tvoje delatnosti. O čemu se tu radi? To je nešto što zaista upoznat sam i naravno kao i svi, mislim, toliko je problema i nesreća i toliko je bolesti oko nas da prosto jako teško biti tako skroz sasvim opušten. Radim već duži niz godina sa udruženjem koje se zove NURDOR. To je nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka. I radim radionice sa tom decom u cilju da se ta deca opuste malo, da se kroz likovno, kroz crtanje, slikanje, malo da zaborave na tu svoju muku, na to je svoj problem. To su u Ivanjici kampovi koji su bili ove godine i radio sam sa tom decom. Isto tako sarađivao sam i pomagao to udruženje. Ove godine sam napravio jednu akciju, zapravo izložba Hilandara, to je jedan ciklus mojih najnovijih radova. Poklonio sam upravo ovom udruženju. Zapravo, mi umetnici nismo neki bogati ljudi da možemo nešto da pomažemo, nego ideja mi je bila da slike koje se prodaju, da ljudi kupuju te slike, da dođu do ovih slika tako što će uplaćivati na račun ovog udruženja za lečenje dece. Mislim da nema ništa gore i teže nego imati bolesno dete, pogotovo što sam video decu od 2, 3, 4, 5 godine koje su bolesne od raka, koje su više puta operisana i njihovi roditelji se bore za život. Tako da u takvim situacijama mislim da nema ništa značajnije nego pomoći. Upravo, i mislim da je to prosto smisao. Uglavnom, taj tvoj način pomaganja
nije samo kroz školu crtanja, nego i na ovaj način želiš da... Naravno, to je i materijalni način i na neki način da se deca opuste kroz crtanje, slikanje, da zaborave na to svoju muku. Isto tako, radio sam dečje odeljenje, oslikao sam celo dečje odeljenje, sve sobe u dečjem odeljenju, zapravo ideja mi je bila da... mesto gde u Pančevačkoj bolnici, mesto gde deca bolesna leže, da ne gledaju ružne bele zidove, nego da gledaju neke lepe kišobrane, neke klovnove, neke vesele situacije, pune boja, umetnosti na svojim zidovima. Zatim je usledio poziv da odem da oslikam dečji dispanzer, mesto gde deca kad su bolesna čekaju kod lekara i oslikao sam te sve prostorije i školski i predškolski dispanzer i dan danas me sreću roditelji i kažu dete bolesno plače, ali kad smo seli tamo, kad je dete ugledalo one bubamare i one kišobrane po zidovima, onda su deca prestala da plaču nekako. Tako da, eto, to mi je velika satisfakcija kada deca ne plaču. Znači, što bi se reklo, prosvetno-pedagoški naslanjaš na humanitarni rad. Pa da. Koja ti opet je inspiracija za nešto naravno, drugo. Naravno, to je, po meni je to, smisao uopšte. Mislim, to da se i kroz umetnost i umetnošću pomogne nekome nešto. Eto. Htio sam te pitam, kako neki novi klinac od recimo 7, 8, 9, 10 godina može da stupi u kontakt, pa da dođe kod tebe u školicu ili kod Čede tamo. Pa da, dobro, ja, Čede više da, ne radi, ali da, postoji škola. Postoji, naravno. Ja sam tu uvek, mislim, prisutan i Facebook je tu su ova sredstva komunikacije, tako da nije nikakav problem da se stupi u kontakt. Mislim da je... U ovo vreme naročito važno da se deci približi umetnost, jer postoje i ne samo umetnost, nego i prave neki pravi sadržaj, jer postoje analize, postoje prosto naučno je dokazano da koliko ulažemo u obrazovanje i u prosvetu, to nam se... toliko proporcionalno vraća. Amerikanci su pravili istraživanja da se na svaki dolar koji uložimo u dete, 40 dolara vrati kada dete bude imalo 20 i neku godinu. Prosto to je tako i to je u suštini da li će dete da bude neki umetnik, dizajner ili će biti čovjek koji je poštovalac umetnosti, to je nebitno, ali u svakom slučaju veoma je važna ono, obrazovanje i kultura u svakom društvu. Moram da te pitam, da li si, pretpostavljam da jesi, obilazi ove evropske galerije? I... Da. Mm. Bio sam u prilici da boravim u Parizu, četiri puta sam duže boravio u Parizu, po mesec, po dva meseca izlagao sam tamo i naravno sve sam to upijao i sve te neke velike izložbe svetske, boravio sam, da tako kažem, ne znam, u celoj Evropi skoro, bio sam i u Kanadi i znam šta su dostignuća i koliko su velika veliki ti muzeji i sjajni ti neki radovi koji su sublimirana čitava svetska civilizacija kroz njih. Ima divnih stvari. Naravno, danas sve to može da se prati putem interneta i putem ovih komunikacija i sve to nekako nam više postaje dostupno internetom i klincima je danas mnogo lakše da vide neka velika umetnička dela nego što je to nama bilo nekada. Moram da ti pitam, kažeš, bio si četiri puta u Parizu. Da. Tvoj doživlje Montmartre, molim te. Ja sam bio long, long time ago. Ali gledao sam ko zna šta.
Kakav je tvoj doživlje ovaj? Moj doživlje je posebno, zato što imam ja tu neke, učestvovao sam u svemu tome, u samom Montmartru, crtao sam i slikao portrete na samom Montmartru, bio sam tamo sa kolegama, videli smo kako oni tamo to zarađuju, crtaju, slikaju portrete, onda smo i mi otišli, uzeli smo blokove, pošto dobro govorim francuski, onda sam uspevao malo da to eskiviram, pa da napravim sebi i mojim kolegama malo prođu za to. Predstavili smo se kao Francuzi, jer tamo, mislim, treba, naši ljudi ne znaju, ceo Montmartre zapravo drži Srbi, drži Beograđani i Crnogorci, i svi pričaju srpski među sobom. I onda kako drugačije da počneš da odeš tamo i da crtaš, da zaradiš nešto, nego da pričaš francuski. I ja sam pričao tešnju francuski. Oni su se meni obraćali na francuskom, a među sobom su pričali na srpskom. Tako da sam ja uspevao kao Francuz da malo ugrabim nekoliko sati, ono, par stotina. A i Emil asocira na... Da, apsolutno. Asocira na... Tako da sam se ja kao Francuz tamo ugurao, među naše, jel da? I dok nisu provalili, jer moji kolege počeli priči srpski sa mnom i onda su provalili da smo naši. Tako da nije to toliko bitno da sam i sam uspevao da crtam tamo, da slikam neke portrete i nekoliko dana zarađivao tamo. Tako da imam i u svojoj praksi i umetničkoj i to. Iako sam izlagao tamo u našem kulturnom centru, iako je bilo predivno tamo i boraviti i sve doživeti Pariz. Pariz je nekako ono rodno mesto svakog umetnika, ja bih rekao, to treba otići i treba živeti jedno vreme u Parizu, to je baš onako lepo. Kaže Biljana Tanasković, svaka čast, respekt za Emila, dobro, plemenita, to su kod ovog gospodina, ima na pretek da je ovakvih ljudi svako dobro domaćino, hvala za izbor gosta. Hvala, kaže, pozdrav mom dragom kolegi Snežana Miriće. Pozdravljam Snežan. Snežan. Moram malo tu da šarnemo Montmartre, izuzova. Da, izuzetno, da, izuzetno. To je čitav svet tamo. Znaš gdje sam bio? U onoj kafani gde je, kafana, da. Montmartre, gde je Edith Piaf pevala. Da. I one novčanice gore na plafonu. Bio sam u Latinskom kvartu i slušao Paco de Lucio, recimo. Paco de Lucio je tamo imao svoj lokal gde je svirao. To je bilo fantastično. A čekaj, kad smo već kod Pariza, nisi bio na grobu Jim Morrison, Panel 6. Upravo tako, da. Bio sam. Morao si. Bio sam dugo, da te proverim. Bio sam, naravno. Da. Victor Hugo i svi velikani. To je prosto, groblje Perla 6 je turistička atrakcija i tamo dobiješ mapu i tačno zna, ide se od groba poznatog do drugog i tako dalje. Tako da obišao sam sve to, naravno, znam. Morao sam da te pitam, čisto ovako. Da proverim Naravno, dvorci Loare su nešto posebno što treba videti. To je Provansa, koja je božanstvena. Provansa je meni izuzetna. I putevi, mesta gde je slikao Van Gogh, gde su radili majstori iz Barbizona, impresionisti, to je nešto fantastično, to treba videti. Tako da, pored Pariza, nije samo Pariz, Francuska je Provansa, koja je božanstvena zaista. I treba je doživjeti, naročito u proleće, recimo, kada cvetaju lavande i kada je sve ljubičasto, predivno je. Čekaj, moram da ti pitam, jesi bio u onoj kafanče gde pominješ Van Gogha, gde sam zaljubio u ovu gazdaricu? Da, to je kafana koja je tako na uglu i ima jedna velika, postoji jedna tabla od keramike, urađena je slika njegova, originalna slika, na mestu odakle je on slikao tu, odakle je on radio tu kafanu, gde je bio postavljen štafela, i tako da se sve jasno vidi i ništa nisu menjali, sve je autentično. Pa zašto menjati? Zamisli da stavio neku novu kaldrmu. A kaldrma Montmartre isto kao za vreme Francuske revolucije. Upravo tako. Ništa se nije menjalo. Mislim, obili će vena, samo ne.
čekaj, moram ovaj, da prokomentarišem, ne mogu ovaj. Znaš, bio sam da, malo da. Ovaj, dva, tri dana gore, ali da. Dovoljno da zapamtim neke detalje. I pamet, inače, moje ljubove. Jeste, jeste. Velika. Ove, Emile, šta ti kažem, ovaj, šaramo tu koje kude da. Po Evropi. Baš od da, ovih da. Velikih galerije, jesi posjećivo? Da, pa to je... To su veliki muzeji, kao što je muzej Orsay, pa Oranžeri, pa Louvre, to su sjajne kolekcije Monea, Lokvanja, tako, divni, neki privatni galerije koje su fantastične, gde se vide sjajne stvari, tako da to je ono što je nekako izuzetno obeleženo. Mada ima u svim tim velikim gradovima ima neki posebnih lepih mesta, to recimo Barcelona je božanstvena, ima divnih Gaudi, onda divnih nekih stvari koje nisu samo ono oficijalno, nego ono što se vuče u tragovima, nešto što staje zaista posebnost, svetska posebnost. I sve to ostavlja ovaj utisak koji tako, kasnije preneseš na platno. Da, baš tako, baš tako. A čekaj da te pitam, evo, bili smo skoknuli malo do Pariza, tvoja inspiracija Sveta Gora i odlazak tamo. Da, Sveta Gora je posebno mesto koje ne može se uporedi sa jednim drugim, manastir Hilandar, koji, to je nešto, to je mir, to je mesto gde se odvija molitva 800 godina, ne prestaje, mesto gde, evo sad, još malo biće praznik dan Svetog Save, mesto koje je autentično do te mere da zaista možeš da se zamisliš u toj situaciji da si tamo u doba Svetog Save. Isto tako ostavilo mi je jak utisak i Jerusalim, bio sam u Jerusalimu ove godine u oktobru mesecu i ostavio mi je snažan utisak. Ceo Izrael sam prošao i sam Jerusalim, grad koji je isto tako autentičan. Prosto pomisliš da bi mogao da se snima film o Isusu Hristu u ovom momentu, koliko je to sve autentično u svim tim bojama kamena i izlizano, sve fantastično. Dok recimo neki drugi delovi Izraela kao što je Tel Aviv su sasvim moderni i nove građevine i 21. veka, rekao bih. Evo, ima jedan divan komentar iz Danske. Naša Olja Kecman kaže, pozdrav i hvala da svaki dan mogu da u svom stanu uživam u Emilovim slikama. Čak i u dalekoj Danskoj. Pozdravljam, Oli. Naša rukometašica. Naša, da, čuvena rukometašica. Naša, a svetska. Naša svetska, da. Keletova čerka. Oli, pozdravljam. Oli, sledeće godine kad budeš došla, obavezno da se vidimo i da se čujemo ovde. Ja tako? Naravno. Tako sjajna jedna devojka sa sjajnom sportskom karijerom. Jeste, da. U Danskoj. Evo, ona ima tvoju kolekciju ovaj slika u Danskoj. I kažeš, eto tako, ovaj, od Pariza, Montmartre, Svete Gore, pa do tvoga atelja. Uvek tako, ima ovaj, da. Mesta za inspiraciju i za rad. Uvek. Sama Sveta Gora i manastir i manastir Hilandar i njegovih 12 crkava koje su fantastične, kule, sve ono što je nastalo još u doba Svetog Save, u doba kralja Milutina, toliko je lepo, toliko je zanimljivo da mene inspiriše svakog dana, jer svaki dan to crtam, slikam u novim bojama, drugačijim, prosto u različitim dobama dana, pod različitim osvetljenjem i koristim snimke koje sam napravio tamo, koristim razne druge knjige i sećanja, tako da evo, svakog dana nastaju slike i pripremam izložbu koja će biti na Novom Beogradu 12. marta i eto, time se bavim. Evo, kaže Oli, Olivera kaže, važi. Ajde, nešto se dogovorimo. Sledeći put kad bude Oli došla dobro. I dođe ovde kod nas na Web TV,
i jednu sliku da je pokloniš. Važi, dobro, a? Dogovoreno. Obećavam. Oli, evo imaš jednu sliku, kada budeš došla ovde kod nas, doći će i Emil i imaš jednu sliku. Pozdravljam i obećavam da će to evo, biti. Evo, toliko to. Od nas može, dogovoreno. Napravili smo, napravili smo dogovor. Motiv više da dođeš ovaj, mada je obećala prošli put, ali zbog obaveza na Kopaoniku imala treninge i ovaj, tako, pa nije neko skraćeno vreme, morala da se vrati, ali oput i imaš gratis ovaj sliku od Emila. Izvole, evo vidiš kako je lepo družiti se sa vašim ljudima ovaj, u svetu. Emile, šta da ti kažem, evo, sat vremena pričamo, uglavnom, motiv više nam je za ovo večerašnje druženje, ne samo tvoj rad, nego i ova zaista sjajna postavka u Pančevačkom muzeju, ne? Da, jeste, jeste, izuzetna postavka i izuzetno je to lepo što se, što su se ljudi setili da ovakve divne umetnike, ljude koji su pomalo, ajde da kažemo, zaboravljeni sada, da vratimo iz zaborava i da zapravo kažemo da nismo tako ovaj, sredina koja nema svoje umetnike, imamo divne umetnike, grupu Pančevo 5, treba ih se setiti, treba poštovati i ne samo grupu Pančevo 5, to su divni umetnici koji su u ovoj sredini radili, kao što su Pal Dečov, kao što su Slobodanka Šobota, dužni smo da se setimo mnogih divnih ljudi, umetnika koji su živjeli ovde, koji su obeležili ovaj grad, proslavili ovaj grad, a nismo im se odužili. Evo, kaže Radovana Stanković, jako mi je žao što imam samo jednu Emilovu sliku Raša iz Blues Deliversa. A, dobro, Rašo, nabavit će, bit će još neka slika. Ego, nešta, gde pominjemo Pančevo 5? Ja ne mogu ovaj, da zaborim slike iz svoje mladosti. Na svakom ćošku onom, kad prođem, pa ne na svakom ćošku, nego vidim čika Jocu Vitomirova sa štafelajom kako radi, kakav divan ovaj. On je bio sjajan dokumentarista ovog grada. On je imao atelje pored mog atelja na 11. spratu Vuka Karadžića i imao je sjajnu poziciju da oslikava grad. Tako da su njegove sve slike, većina njegovih slika su bili dokumenti grada Pančeva. Čak su se zbijale šale da ako se neko pogrešno parkira da će i oca da ga slika. Ali njega vidiš na svaka reklama, svaka kuća, sve, crkva, pogled na hotel Tamiš, sve je on znao fotografski da naslika i to je bilo divno, divno je sreće što smo imali jednog takvog, da tako kažem, i umetnika i dokumentaristu našeg grada koji je sve to lepo se svog 11. sprata oslikavao i ovaj, zato kažem, ali to je sve... Ali vidite njega na ulici divan, sa kafelajom kako da, radi. Da, jedan divan mozaik sjajnih umetnika koji su bili u našem gradu i zahvaljujući kojima danas imamo sjajne umetnička dela koje su, evo, mogu da se vide u muzeju gradskom. Odlično, mislim, to je fondus ne samo arhiva i muzeja, nego i privatne zbirke. I privatne kolekcije, svakako, da. A vidiš ovaj, gde je ta privatna kolekcija? Ja imam jednu sjajnu privatnu kolekciju moju lično, a to je ovaj Dragoslav Kanjevac. Divno. Molim te, Medo, dodaj mi samo ovaj da pokažem me. Imam 12 ovaj, Kanja, moj druga. Kanja je bio da. Velika legenda našeg grada, divan karikaturista i umetnik, čovjek, bojem. Čovjek, da. Evo vidiš, evo, to je Kanjina, Kanja. Evo ga, da. Imam 12 crkva, ovakvih. Da, da. Evo ga, da. Vidiš, to je sjajno, Kanjino delo. Ovaj. Živi Kanja živi u svojim delima. Kako smo se družili, mislim, sjajno. Divno, ja sam se. Toliko kolonija smo se družili, toliko što u Deliblatskoj peščari, što Ečka, što Zrenjanin, raznim gradovima, tako da je Kanja zaista ostao legenda ovog grada. Kaže, Slobodanka Biljana Tanasković, kaže, Slobodanka Šobota je bila divna i posebna žena, meni profesorka u Pajinoj školi. Divna.
velika umetnica, poznata u celoj zemlji i ne postoji bolja, kulturnija zbirka umetničkih dela, kolonije, gde ne možete da vidite odličnu sliku Slobodanke Šobote. Tako da je ona bila, Slobodanke, proslavila naš grad, jasno. Ima sestru Zvezdanu. Zvezdanu, kako da. Zvezdanu. Ali da li znate da je Slobodankin tata bio dobošar u Skadarli? Da, kako da ne, Radomir Šobota, pomalo se sećam. Da. Ko klinac lupao je doboš i recitovao, pevao u Skadarli. U Skadarli, da, kad je tih godina, to je početkom 70-ih, oživjela Skadarlija kao bohemsko mesto. Kao bohemsko, davo je duh. Da, pravo. Ja, ona je imala atelje tu u Pajmarganoviću. Ona je tu u Pajmarganoviću, preko puta Elektrovojvodine, to je bila njena atelje i tu je živjela. I tako. Setimo se naše prijatelje. Eto, Kanja. Kanja je na posljednju. Kako da ne? Da, mora se setimo. Kanja, moj drugar, nažalost, otišao je pre vremena, ali šta je tu? Emile, evo, sat vremena pričamo o svemu i svačemo. Suština u tome. Da probamo i Spačak, kada se setimo, i Dvorište, i Montmartre, i sve te gore, i tvoga atelja. A i posebno mi je zadovoljstvo što sam ja na neki način emotivno vezan za tvoju porodicu. Naime, tvoj tata, moj drugar, a pre toga profesor srpskog jezika u Đure Jakšića školi. Drugar naš. Jeste, da. Se setimo tako nekih vremena. Čekaj, gde pominjamo književnost? Jesi povuku malo tako što se tiče čitanja? Volim, da. Volim, naravno, volim književnost, poeziju, tako da moj otac jako to voleo i nekako ostavio traga u svemu tome, pogotovo kod svojih učenika, i ne proće dan da me neko ne kaže neku lepu reč za oca, da predavao i tako dalje. Tako da on je zaista ostavio traga dubokog u svemu tome. Tako da bio je poseban. Ej, pazi, ja se sećam jednog detalja iz njegovog života. Naime, u ratu između Izraela i Egipta, on je bio u jedinicama Ujedinjenih nacija na Sinaju. Moj otac? Da. Nije. Meni se čini da, znaš ono, Nije. Ko je razdvajala te vojske? Da, nije on. Možda je neko drugi, nije on. Dobro, ja, možda. Da, ono što je bilo jako zanimljivo u njegovom životu, to je da je prevodio, bio je pozvan, obzirom da je Rumun, profesor jugoslovenske književnosti srpsko-hrvatskog jezika, i bio je pozvan u televiziju Beograd kada se desila velika revolucija Čaušesku, kada je bila velika revolucija, onda su ga zvali u radioteleviziju RTS, radioteleviziju Beograd tada bila, tako da je on prevodio kompletan taj prenos rata koji je bio skoro nedelju danas, se ratovalo, bukvalno se ratovalo na ulicama, na rucama Bukurešta, Temišvara, sve to. I on je danima i noćima boravio u televiziji i simultano, direktno prevodio kao čovek koji je imao ogromno znanje da prevodi sve to, i suđenje Čaušesku i sve to. Tako da sve ono što smo onako sa puno emocija pratili i mi ovde u celoj zemlji, a i sama televizija Beograd je to, taj materijal prodavala čitavom svetu, jer tada smo mi bili prvi koji smo, televizija Beograd sa ne znam koliko svojih reportažnih kola, bili u Temišvaru i u Bukureštu, sve su oni to pratili, a moj otac je to sve, kažem, prevodio, i tako da je to čitav svet gledao. Evo, ovako ovu priču i druženje privodimo kraju. Jel ima neka tvoja izložba skoro? Da, izložba Hilandara, crteža i slika sa tom temom, bit će u Galeriji Studentskog kulturnog centra na Novom Beogradu 12. marta. To je ono što pripremam sada. Dakle, ovo neka bude jedna video i zvučna pozivnica. Zvučna pozivnica može. Da, i
Naravno, izložit ćeš radove posvećene Hilandaru? Da, najnovije radove koje su, koje su posvećeni Hilandaru, koje su, imaju tu tematiku. Sve te lepote najveće Srpske duhovne akademije Hilandara. Šta ti kažem, ovaj, ide školica? Ide školica svakodnevno. Deca rastu. Obaveze, ovaj... Naravno, naravno. Rastu i obaveze, kako rastu deca. Pa čekaj, je li to ovo zimsko vreme inspiriši za neke posebne radove ili te, tako nešto? Ja radim svakog dana, uživam u svom poslu, u radu, crtanju, slikanju, radu sa decom i nekako to me ispunjava prosto, ovaj, taj moj rad, stalno nešto novo. Prosto umetnosti ima jedna... jedna čudna stvar, a to je u umetnosti ne postoji prosto pravilo kako treba da izgleda dobra slika, dobra pesma, dobra kompozicija prosto. A svakog dana radimo na tome i onda svi znamo šta je dobro, šta je kvalitetno. Tako da kopamo, vadimo iz sebe one, one neke pozitivne dobre stvari, dobre strane, lepe boje i eto, igram se svakog dana. Igra je nešto najlepše. Igra je, naravno, kičica. Treba se igrati i treba svi da se igraju i poruka je, treba se igrati. Poruka i uživati. U ovo zimsko-januarsko večer, 24. januara. Emile, ovaj, hvala te, evo sad vremena ovaj, prošlo je. Pa vidimo se ovaj, tu u muzeju. A? Vidimo se. Vidimo se u muzeju i ovaj, na tvojoj izložbi, no? Naravno, naravno, vidimo se. A ko zna na leto ako kad dođe Oli Kecman ovaj naravno i isto tako biće mi drago biće mi drago se vidimo baš nam drago evo, sjajno, obradovali smo je nadam se da tako da kakav detalj lepo. Ovaj on ima tvoje ove lepo, slike lepo. I hoću kažem da su divne ove ove tvoje mislim ja pratim inače ovo ovaj pratim pa eto malo sedimo popričamo i prava je stvar ovako popričati porazgovarati neke lepe stvari i mislim da ovaj, podeliti i ovaj, divan je primer kako ovako na jednostavan, dobar, pravi, pozitivan način možeš da napraviš jednu lepu emisiju. I družite, čast, i družite se sa našim ljudima baš tako, upravo, koje kude po svetu, a i sa našim dragim pančevcima. Hvala ti na tome. Hvala, Emile. Ovaj, znači, idemo u muziji. Pa ćemo idemo, malo naravno, u dvorište ćemo, tamo. Naravno i u dvorište. U stalnu postavku, koji bicikli, jedno jutro sam mi rekao, a, pa stvarno nije zezanje, majke mi. A ovo je rekao, koji je moj bicikl? A, dobro. Da. Da imam slike, Dada mi slikala. Da. Još ako si bio u fazonu. Pa na, ne, nisam bio u fazonu, ne. Da. Ne, pa idem da. U dvorište da bi bio u fazonu. Pa naravno, pa to gotovo sad, ne? Evo, nije, jo, nije još, evo, dobro. Hvala vam što ste bili večeras sa nama. Divno. Budete pozdravljeni, čujemo se i vidimo koliko već u ponedeljak u našem redovnom terminu. Hvala, pozdrav svima. Pozdrav dežurne ekipe, evo, Meda za kamerom, naš i vaš večerašnji gost Emila Sfera, moja malenkost, Dada je tu ovaj, za Šankom i šta da kažem, evo malo muzikice, muzikice iz studija i to je to. Hvala.